I sad gleda kako se ja i ti mučimo ovde. Mislim, kiramo se zbog njega. Da. Jesi plakao bio kad je otišao? Vala mi je teško bilo, nemao djecu, zaboravi. A, ali šta ćeš, ja sam mu rekao, nemoj se šekirat i da odeš, rekao, komu jebe mater. I ja isto dodajem, komu jebe mater. Mi ćemo da živimo i dalje, brate, nismo došli je vođu, ne. Samo si više patio za onim Magaretom. Za Bokijem i Magare, Bokijem. Magare, on kaže. Nisi vada više patio za Bokijem? Ne. Jeste. Bokim, odošli mi suze za misi. Bože, gospod. Nije valja. Je zjedni misi. Plako je za Bokim. No, teško je to. I ja sam plakala za Bokim. Ali svi smo plakali. Ja sam za Acu plakala. Vidiš što sam nasmijela. Spasila se stvar, kušta te badarica. Ja sam za Acu. Šta mi kaže Pe? Dobre, što ste pravili? Ja sam zajedno. Pustio me Pe, to je tako pustio. Ovako želim. Da vidiš? Ja sam plakala za Acom. Ovo kad je pustio skoro. Kad je otišao. Kako ga ne želite. Znate da jedino nije sa mnom htio da se poljubim. Da. Čudi me. I sada. Vidi što laže. Da, da, da. Vidi što laže. A ne mogu da verujem. I ja dođem i poljubim Ognjena. Jebi se u dupe, pa ima neko ko je sto puta bolje od tebe. Uglavnom nije ti bilo loše. Jebi. Ja bi se poljubila sa Finom. Ti malo bolje pogledaj, ti bolje se vrani. Pa da, pa ne bolje nego en ti puta. Bolje mi kaća onaj ovdje lep dečko. A? On ništa ne da. Kaća, prešli na produkciju. A ja bi... Znam ona polu finala. Ja bi kad sam dobila nogu od tebe. Od te, malo kamera, malo ovo, malo ono. Nalazi se, devojka, sad. A? Nalazi se. Dobro. Kako misliš se nalazi se? Pa on je dao otkaz, brate, ona mora da sad... Si je dao otkaz, Bane, ili... Pa čekaj, ima gumicu! Trepćeš, bre, Bane, kao sraka na Jugovini, evo, samo stojiš i trepćeš. Ni tromoriš, ni gromoriš. Pa evo, meni je, rekao sam da mi je žao zbog hleba. To je sad jedan korak napred. U, to je veliki korak. E, ali Aca je očekivao super finale, znaš, a ja mu kažem...